Ovo je prilog Odeljenja za interkulturalnu prevenciju zavisnosti i promociju zdravlja, FISP. Tema kojom se bavimo je problematika zavisnosti u porodici i situacija dece u njoj. U ovom prilogu bit će reči o tome šta roditelji mogu da učine ukoliko je jedan od njih zavisnik. Dajemo konkretne savete šta učiniti da deci u takvoj situaciji bude bar malo podnošljivije. Poštovani slušaoci, moje ime je Gordana Nikolić, a sada bih dala reč gospođi Dragani Dimitrijević, koja će nam pomoći da dođemo do jasnijih odgovora na ova veoma važna pitanja. Dobar dan, gospođo Dimitrijević. Dobar dan, gospođo Nikolić. Možete li nam na početku dati par polaznih tačaka i par saveta u vezi ove teme koje se tiču roditelja? Šta roditelji mogu da učine da bi smanjili dečiju patnju? Šta im preporučujete? Ovde mogu da nabrojim nekoliko uopštenih, ali i važnih tačaka. Evo šta bih rado rekla roditeljima. Slušamo. Objasnite svom detetu jednostavnim rečima da je zavisnost, na primjer alkoholizam ili kockanje, bolest. Tako je. Kada dete shvati da je roditelj zavisnik bolestan i da se zbog toga tako ponaša, to rasterećuje dete. Tada dete zna da nije krivo za nastalu situaciju, da nije uradilo ništa loše. Naravno, jasnije mu je. Zatim, dajte svom detetu regulisani okvir svakodnevnog života. To stvara osjećaj sigurnosti. Uvek u isto vreme treba da ide da spava ili da jede. Uvek u isto vreme treba da radi domaći zadatak. Ili takođe, znači, treba da organizujemo vreme za sprovođenje porodičnih praznika i rituala. Sve to pruža detetu sigurnost i daje mu odgovarajuću orijentaciju. Iz ovoga možemo da zaključimo da rasterećenje i sigurnost su za dete veoma važni. A da li mogu onda još nešto da urade roditelji? Da, to je zapravo veoma važno. Dakle, još 2 savjeta za roditelje su. Dajte svom detetu pozitivnu pažnju. Zainteresujte se za njegov domaći zadatak ili uopšteno za sve ono što dete radi. Svako dete treba da se osjeća važnim i voljenim. Tako je. Omogućite detetu da se bavi slobodnim aktivnostima koje su zabavne i prijatne. Ovo podiže njegovo samopouzdanje i samopoštovanje. To je i dečji svet. A šta se dešava ukoliko dođe do nekog hitnog slučaja, do vanredne situacije? Šta tada treba da se uradi? To je veoma važno pitanje. Pripremite svoje dete unapred za neki hitan slučaj. Dajte mu parče papira sa brojevima telefona osoba od poverenja. Ali je važno naravno da ove ljude unapred o tome obavesti. Jasno, bitno. Zapišite broj telefona 147 svom detetu. Taj telefon nudi besplatne savjete za decu i mlade 24 sata dnevno. Ponovite još jedno, molim vas. 147. I još nešto, što je zapravo samo po sebi važno. Sprečite svoje dete da dođe u opasne situacije koje ga plaše. To uključuje, na primjer, vožnju pod dejstvom alkohola ili vožnju nakon konzumiranja nekih drugih opojnih supstanci i naravno psihičko i fizičko nasilje. Kao najgore nešto. Da. Pa, šta da kažemo, najbolje bi bilo kada bi roditelji mogli da se reše te zavisnosti. Kako? Da, ukoliko primetite da ne možete sami da kontrolišete, trebalo bi da potražite pomoć, naročito zbog deteta. Ali čak i ako roditelji osjećaju da mogu sami da se izbore sa situacijom, najbolje bi bilo da dobiju bar neko savjetovanje, opet zbog deteta. Jer samo na taj način možemo biti sigurni da smo zaista sve učinili za dobrobit svoga deteta. Ali dete u svom životu ima kontakt i sa drugim osobama koje su bitne, osobe od poverenja, je li tako? Šta mogu da urade te druge osobe od poverenja za dete? Kako mogu da ga podrže? Šta biste njima preporučili? Postoje neke paralele u vezi toga šta roditelji mogu da urade, ali i gde mogu da potraže pomoć. U principu važne su mnoge stvari koje su važne i za same roditelje. Zato bih rekla osobi koja se brine o detetu van porodice da jednostavnim rečima razgovara sa detetom o bolesti, o zavisnosti od alkohola ili o nekim drugim zavisnostima. Da potvrde te osobe detetu da je ta situacija uznemirujuća i teška. To je značajno. Tako je. Da kažu detetu jasno, nisi kriv. Znači da nije ono krivo i da mu objasne da to ne može da izleči niti oca, niti majku.
Tako je, slažem se potpuno sa vama. Da, veoma je važno da se dete rastereti, da nema osjećaj krivice. Da li druge osobe koje se bave decom mogu da ponude još neki vid podrške, pomoći? Osobe van uže porodice su osobe koje su malo udaljenije od porodica, takođe i od sukoba. Ova činjenica nudi samim tim svoje posebne mogućnosti. Tako da mogu savjetovati osobe koje se brinu o detetu, da treba da ga ohrabre, da priča o svojim osjećanjima, strahovima i brigama. Recite detetu i da i druga deca žive u teškim porodicama. Što je istina. Tako je. Tako, bravo. I ta činjenica im govori da nisu sami. Tako je. Mogu čak da im predlože da se sastanu zajedno sa decom drugog koja su takođe pogođena od sličnih zavisnika, bolesti i problema i da ga možda odvedu u grupu za samopomoć. To zvuči veoma interesantno i relativno novo. Tako je. I mogu da pomognu detetu da uspostavi emocionalno stabilan odnos van porodice, što je takođe važno. Tako je. Međutim, događaju se i vanredne situacije, hitne situacije, hitni slučajevi i ono što je najteže i najgore, nasilje. Šta tada mogu da urade te druge osobe? Znači, koji nisu roditelji, nego osobe od poverenja, osobe koje se bave decom. Šta mogu da urade sa decom? Njima bih preporučila da treba da daju detetu savjet u tim posebno teškim situacijama kako bi ono znalo šta da radi i kome da se obrati. Znači, recimo, mogu da mu daju karticu sa brojevima telefona za hitne slučajeve i ta kartica je veoma korisna. I naravno treba da zapamte, ako je dete udareno, ako pati od nasilja, ne treba ni slučajno da oklevaju. Ne. Istog momenta treba obavestiti nadležne, odnosno Kancelariju za zaštitu mladih. Ovo je veoma važno da zapamtimo, zar ne? Ono što je važna i značajna činjenica je da roditelji ipak moraju da postanu svesni svog problema. Moraju da ga reše, bilo sami, ukoliko je to moguće, ili uz pomoć stručnih službi. A ponuda ima i tekako dovoljno. Veoma ima mnogo takvih službi. A zna se, odgovornost je na roditeljima. Da li će to uraditi? Tačno, potpuno tačno. Roditelji imaju veliku odgovornost prema svom detetu. Posledice ovih iskustava se ne osjećaju samo u detinjstvu, što je samo po sebi dovoljno loše. Ne. Čak i u adolescenciji, pa čak i u odraslom dobu ova iskustva mogu imati svoje negativne efekte na život. Tako je, jedino možemo da se nadamo da u velikom broju slučajeva ipak ovo može da se izbegne, zar ne? Nadamo se. Zahvaljujem se u ime slušalaca na vašim veoma korisnim savjetima, informacijama koje ste nam dali za ovu značajnu temu. Hvala vam, gospođo Dimitrijević. Molim, hvala i vama, gospođo Nikolić. Poštovani slušalci, zahvaljujemo vam se na pažnji. Ovaj prilog je nastao u saradnji sa FISP-om, Odeljenjem za interkulturalnu prevenciju zavisnosti i promociju zdravlja.